Dobar dan, ljudi. Danas imamo misiju da uradimo bar jedna vrata, tačnije samo ragasto za krila koje imamo. Ragasto će biti normalno, znači jedno krila vrata su u pitanju. Vrata dimenzije su oko 80 sa 205, ja mislim, 200 ili 180. To su neka vrata za WC, jer piše na njima, to jest na krilu piše WC od ovako, tu na sredini. Ono što ću sad uradim jeste da idem da izmerim krilo i da vidim koliko treba da bude ragasto. Samo trenutak. Šapice, pa smanji tu muziku. Uživanje je važno. Tako. Da, šapice, svuda imamo hrane. I ovdje isto. Zato što su ovi džapaju dve mačke, ko će više da pojede ili krilo dođe i pojede ove manje. Onda mora da svako ima na svoje mesto. Dobro. Znači imamo krilo, uzet ćemo mere za krilo i onda ćemo namestiti ragasto za to krilo. Takođe stavljat ćemo bit gumu na krilo i verovatno će na kraju sve to da se farba u brown boju. Pa vidjet ćemo. Idemo dalje. Lajkujte video, subscribeajte se ako želite, podržite nas. Danas je veoma toplo napolje, mi ćemo da radimo. Vratno morate vi. A šta da se radi? No je, pa evo tu sam ja. Kad si stolar, a nemaš kvaku. Vidite koliko tu kanapa je bilo. Cilindar, ključ se izgubio i sad moram to da razbušim. Biće vremena i to. Evo tu je i cicko, vidite ga, lamču ga. Samo ide da prca i da jede. To je krilo stražar security, pa da. Na tu i Leo ste se svi naređili. A evo i mučenika Steve, pa Stevane, ceo život radiš i dalje radiš. Samo ti snimaj. Samo snimaj, a ništa ne radiš. Ne, ja sam došao da namestim ragasto tamo za ona vrata, imam čak i svesku. A da je tebi sveska? Ovde. U glavi? Ovde. E, tako kažu. Pametan piše, glup pamti, a kad glup izgubi papir, pita pametnog zato što ima se u glavi. A zna i majstor Steva nešto. Češ ti, Stevane, da skineš mere za ragasto? Ne, ti skine. Ja skidam, dobro. Zanima. Ja ne radim ništa. Evo, to je ovo krilo ovde. Neće biti problem da se uradi, s obzirom da smo uspeli ovo. O, evo, još neko došao. Šta se svi naređali od gore do dole? Jel ti proverio čika zubar zub? Da, u ponedeljak moram ići na čiku. Dobro, dobro. I šta kaže, jel dobro, stoji, neće da ispadne? I to me, evo, mi smetalo da treba obrusiti. Da. Ja sam da mi uoče ne... Pa, trebalo si da mu kaže da ti obrusi, da ti bude isti kao i drugi. Da ne bude veće od ovoga, dobro. Ništa, ajde tamo preslačanje, popi malo vode i vamo da se radi, ajde. Ajde, ajde, samo nemoj puno da pušiš. Po prvi put vidite sad radionicu, kad se stisne ovde ovako, imamo svetlo. Ovamo nećemo da palimo, da ne trošimo struje. A, to je to krilo, samo je malo prašnjavo. Pali svetlo, kako da radim u mrak? Trebamo ove šarke da menjamo što i hoćemo. Sad ćemo da izmerimo vrata, da upišemo mere i da namestimo taj ragasto. O tako krivo. Šta je to? Šta je to naš? Ulje neko, a? Da, pametan pas. Pametan pas. Prvo ćemo sve sa mašine. Sklonimo. Aha, ti si vario tu nešto. A, super, super. Zaštita.
Kako to sad, ja došao da radim, a ti uzu da radiš na mašini? Kasniš. Ne, ti kasniš, ti nisi završio. Ajde, ja ću da držim ovo. Da nađemo mi metar, evo ga. Uzet ćemo ovaj plavi. Koliko je ovo dužina? Mislim da je to 3 metra, jeste, piše 3. Poslužit će. Vrata su dimenzije, sad ćemo da vidimo. Jednom lukom snimamo i radimo. Neće biti problem za iskusne. Onda ovde kolenom. Razvučeš ga. Kaže 199,5. Ne. 200,3. 200,3. Jedna od krila. A da vidimo kako ovako stoji. Ćemo gore. 62. I manje su nego što sam mislio. 62,5. E, sad ćemo za ovo krilo ovde, što vidite, da namestimo na gastov. Čuti krilo. Čuti da mi. Begi tamo na mi. Čuti. Nismo te čuli, mama. Ne, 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 ne,
sunce u glavu. Ćemo da vratimo ove kvakice, bravice na prozore. Da smo skinuli, neće izuću se. Da smo skinuli ovde kad nismo imali. Sad smo kupili pa ćemo da vratimo. Ovo. Nešto pokvariš da pokudak se pokvario? Nisam je pokvario. Ja sam samo promestio. Da. Pa još ti šta roka. Evo ga, premošteno, ovde se skida ovo sve da se gleda i ovo. Ali evo da stigne na to da ako su visoki, radi. Idemo dalje. Majstore, skini mi mere za taj ragasto da rešim to. Da, to će baš lepo da dođe tu. Eno tamo, metar, sve. Ovo rata? Ne. Ne. Što? Ne. Dobro. A, ovo su lepši, ima staklo. Da ih unesem u radionicu. Pa bolje vidiš. Ovdje malo spremaj tu i staviš tu i... Da, to će Agida. Ej, sina. Je dužina kriva. Pišeš ili snimaš? Idi piši, visina... 198. Piši. Znam. Je li to visina krila ili ragastoa? Idi piši 198, ono se ti kaže. Znači pišemo... Druga vrata, 198. 198. Dva komada. Dva komada. Tako je. To su ovo ovde isto kao ta. Šta ću da vidim? Isto. 197,5. A širina? Do 97,5.
6 komada. Pa neću ih 6 da pravim. 2. 2, ako ne treba, vidjet ćemo da li treba. Ne znam koliko gore treba vrata kod mene, samo 2 za sad. Nije problem mi da uradimo i 6, ali naš materijal. Pa ima. Koliko da stavimo da bude 10, a? 14. 14. 14. Pa to tamo na one ove grede debele. Ovamo, kockoste. One su 15. Posle ću ja da ti kažem koja će vi nemađa. Dobro. Znači, 2, 4, 6, 8 komada. Da vidimo samo ovo. 5 ih ima, nema ih 6. Osum uža. 197,5. Pa lista dužina. Mani, taj telefon se... Vataj se tu, okreći. Sam ti ja vetrenjača, boga ti. Ti moraš da mi daš mere, da ja ne pogrešim nešto. 197 i ovo je 197 i. Sve to isto. Da. Dva, četiri, šest, osam, deset komada. Osam, deset, zarez, pet. Pa ne pišeš i nećeš zapamtiš. Napisao sam ono, ovo si rekao 85. 5,5. 80,5. Da, nemoj da me buniš. Tamo da zapamtim ti. A, drugačije, evo. Ni 80, ni 85, nego 82. Šta ćeš da radiš sa 82? Praviš ti da ga stojiš, šta radiš? Pa ti meru skini. Pa ja skinem meru. Nije 85. I posle se doda debljinu materijala. Gore i dole. Da. Ej, završili. Pa daj mi meru samo. Skini sam kad. Ne da slušam, ne pišem. Pa šta da pišem, jel 85 da pišem? Ne možda pišeš 85. 80,5, posle se doda debljinu materijala. Znači, širina... 80,5. Ne, ja sam prvo rekao 80,5, on kaže ne, 85,5. A sad ja merio... Pa daj mi meru samo, neću raspravlja, samo koji broj... 80,5. 80,5. E, i posle se doda debljinu materijala da se da. Hoćeš za svih 5 krila odmah da, šta? Pa ovo vrata ubacujemo kod nas gore na sprat. Pa kod mene.
zbog svađe nismo završili taj ragasto koji smo trebali, u stvari jesmo, u stvari nismo, nešto drugo smo uradili, prebacili smo se s jednog posla na drugi, jer majstor nije mogao da se odluči. Pogledajte nastavak kako i šta je urađeno ispalo, a dok ja ovo vama pričam, već je onaj urađena su i krila i ostalo nešto, pa to će biti u narednim videima. Odmah ćemo da se svađamo prvo, pre snimanja ili dok snimamo da se svađamo? Mi se uvijek svađamo. Dobro. Ovdje treba da namestim vrata, jedna velika, u ovaj deo tu, kao što su bila. Ta vrata koja su bila ovde, sada su ovamo, jer bolje pašu. Visina je ovaj, tačno ta koja treba da bude za ova vrata. Sad trebaju da se nameste velika vrata za onaj tam ulaz, kako bi se radionica kompletno zatvorila. Sad ću vam pokažem i radionicu kako je malo dorađena dakrila. Ovo vrata ovde takođe sam ja uradio, namestio sam ragasto, a s obzirom da... Bogati. Dobro je krilo, dobro je, polako. A s obzirom da je krilo bilo kraće, sad će se sudri vrata. Bilo je kraće. Stavili smo, ovde smo stavili ove šarke, a ovde sam dodao drugo krilo na leptir šarke i stavio normalno zatvaranje. Onda vi meni kažite da ja ne znam vrata da namestim. A zamislite šta bi bilo kad bi namestio novo vrata. Vidite kako to dihto, vidi. Nema zatvori, bre, blindirano. Treba namestiti ragastoja i nova vrata. Ne kao što sam snimao video, ali nisam još završio taj video, bit će ga uskoro. Tu i krile će da pomaže. Ne znam zašto trči, poludeo nešto. Ovaj ovde ormarić koji imamo. Da, krile. Sada ga oslobodimo. Čuje, čuje. Baš ćemo ovde da naslonimo. Ovaj ormarić ovde koji stoji, treba da se prešmirgla i da se ofarba, i onda ću njega da dođu, treba šarke da se stave, već ima šarkice. Da, ali nisu dobre, no tamo jedna šarka i tamo nešto ovde. Da se ofarba. I tu ćemo da držimo radna odela, čini mi se, jer u radionici trebaju da budu stvari... Farbe! A, farbe! A, farbe će da stoje. A kad si toliko pametan, zašto ne dođeš ovamo da pričaš, da budem kamerman, a? Ja nisam glup. Dobro. To će kaži da si glup? Jesam. Tako je najpametnije. Farbe. Mora farbe zato što je to limeno. Farba može da se upali, a kad stoji ovo limeno, onda je zaštićeno. Tu trebaju šarke da se zavare, verovatno ćemo snimiti video kako to radimo. Ne verovatno, nego sigurno. Vidim da ovde ima već neke šarke, ali to su ženske šarke bile. Ne, slomljene su. Da, bile su šarke, ali su slomile. Stavit ćemo nove šarke, zavarit ćemo ih i ofarbat ćemo ovu neku boju. Takođe, vam pokažemo ovamo kako je sad mašina zaštićena bolje. Ovde više ne možete kad prođete da se povredite na to što se vrti. Takođe i na ovu stranu isto. Ovaj je zaštićeno. Ovde se neće koristiti testera, već samo diht. A ovde vidimo da se prave novi delovi, da se zaštite ovi što stiskaju ovo drvo prema dole i što gura ovi, kako se zovu, ne znam, kotači neki. Evo ga vidim.
I ovde takođe imamo zaštitnik još jedan za tajš. On se takođe treba ošmirglati i ofarbati. Evo šta je s kamerom. Malo je mutna. Evo, sad je bolje. I da, aj sad da vam snimim ovde kako ima struje. Ima struje provučene kroz ove ovde. Zaboravio sam kako se zove. Majstore, kako se zovu ove tubice za kablove ovo? Idi na internet i... A da, ja sam zaboravio da si ti glup. Kanalčić. Kanalčić, viš mama zna, ti ne znaš, boga ti. Kanalčići i ova svetla. Svuda ima struje, svuda je proverena struja, svuda ima zemlja. I sve lepo funkcioniše. Da. Da, takođe svi kablovi su obezbeđeni sa ovom, s ovim crnim ovde, što unutra ima, ovo nema, kad se zgazne, nema što da zgaznete, jako je tvrdo, ima kao neki metal, i onda je preko plastika. I svuda ima ove kutije, nove, za pokretanje mašina. Evo, kao što vidite ovde, znači lepo prekidač, kutije i sve je zaštićeno. Ovi kablovi i sve mašine su prefarbane u crno, lepše izgledaju. I tako, da, rekao sam da ću da snimim i ovo. Ovdje imamo, što sam rekao već na streamu, prva pomoć, neku kutiju, metalna isto. I aparat za gašanje požara od koliko kila ono beš? 6. Ovo je 8. I to je na prah neki. Nije, to je CO2. CO2. Možda se puni. Sad ću da vam snimim ovaj. Može da se puni, to je dobra stvar. Je li tako? Svaki jedan može se puni. Sad ćemo da uzmemo dizabine. Ostavit ćemo telefon ovde. Kratko. Da otvorimo ovu kutiju, da vidimo kako izgleda ova prva pomoć. Tako. Nemo otvoriti, nemoj da otvoriti. Da, neću da otvoriti, samo ću ovo ovaj izvrniti. Teško je što ovdje ima. U, ima i ključa. Evo ga. Prva pomoć. Evo, prva pomoć, ima puno ovdje nešto svašta. Bežitivo, makaze, ali imamo spisen, šta sve ima na papir. Sterilna gaza po 1,2 metra, 80 puta 55 komada. Još jedna gaza po 1 metar, 80 puta 105 komada. Gaza, gaza, zavoja ima 5 komada, 10 komada zavoja različitih veličine. Lepljivi flasteri na konturu 2,5 cm puta 5 mm, 2 komada trougla marama, sanitetska vata, igle, makaze i sve ono ostalo što treba da bude tu. Takođe tu je i ključ, dva ključa. Ima poličica, to što se misli da ima, vratit ćemo to nazad. Kaže, proizvođač, Project Pharmacy. First aid kit, ormari za prvu pomoć, osnovni sadržaj. Važi do 2028. godine, ima ovde nalepnica. Dobro, kad bude bila 2028, mi ćemo zavljati na 2038. Kao što smo nekada ove opravdanje za školu modifikovali, imamo dizajnere. Izvadit ću vam sada ovaj aparat za gašenje požara, samo da vidite. Hvala.
znam ja šta je to. Pa kako možda ima 9 kilo? Pa vidit ćeš ti šta je to, to je cijelo dva. Ajde, otvorimo. Priključen aparat, zavijese, prska, dobro, mislim da ovo je ukrutio. Kažem, aparat, evo ga aparat. Ovo se zakače na zid, a ovo vidimo gumicu. Znači ovo ide na zid i onda se aparat na ovo ovdje zakači. Gdje je gumica? Nije bilo gumica, tu ne ide gumica. A ide gumica prije. Gdje je baba? Ne ide gumica tu. Nije bilo, baš sam gledao kad sam, da li ima gumicu. Da, imam ja gumicu. Ima unutra nešto. Kad hoćete ovo da koristite, skine se ova žuta, ova crvena, dobro to je tako stavljeno, ali ovaj ovdje glavni se skine, izvuče i onda tek možete da stisnete, jer ono jedan sada se stisne. Ovaj, jer ima prekidač. No, sad ću je poslije. Aparat za gašenje požara, kažu da ima 6 kila, ali meni se čini kao da ima 10. Da, tu i krile. Za ceo video bit će uskoro večeras, što smo danas snimili, pa ako želite pogledajte. Tu sam vam snimio prvu pomoć i ostalo. Što je to što ispada? Pa sam lihvo. Pa dobro, vratit ćemo ga u kutiju za sad. Kažeš CO2 aparat za gašenje požara. Ja sam baš pogledao čim sam izvadio da li ima gumice, da ne ispane, ali nisam primetio da fali. Ste našli neki zlatni šraf? Evo ti. Gde? Evo ti ga. Namestili smo ragasto, to jest namestio sam ga i sada ćemo da ga blindiramo s hajlama. Drži mesto oko mozu, drži ovo. Ej, zuvu. Zuvu, da. Hajde kuće. Daj sad ovam. Eto, po, kao strela. Daj vam malo bliže da vide ljudi kako nabija voda. To je to.
da sam malo zašilio, da može lakše da uđe. Iskrivi ga, sad malo, još malo ukuci iskrivi. Što da krivi? Ma samo slušaj šta ti ja govorim. E sad iskrivi. Na dole? Ma tamo. Tako, e. I ovaj će se više tako. A, da drži, a? Da. Da. Ovaj si udario. Može, ajde sad. Izvuk. Obeći se, Steo. Ja, obeći se ti. Čekaj, ja ću. Ovdje ćemo da radimo žgibove.